piše za decu u ljudima i ljude u deci. Kao dečak, bio je fasciniran zmajevim pesmama koje mu je mama čitala i recitovala. Prvu pesmu napisao je u osnovnoj školi, da bi kasnije, kao mladi stvaralac, krenuo tragom Zmaja i Duška Radovića, ni ne sanjajući da će danas, uz njih dvojcu, biti smatran jednim od najboljih i najvoljenijih pisaca za decu. Televizijska publika zavolela je njegov dvogled, Hiljadu zašto, hiljadu zato, Hajde da rastemo, a porodična emisija Fazoni i fore ima kultni status. Izvolite, narode, jeftina na pršta. Dobar dan. Dobar dan. Kako jeftina, 700 dinara? Pa jeftina pršta, gospodine, izvolite. Pa nije jeftina. Pa ja sam jefta, gospodine, jeftina pršta. Ja sam jefta. Ej, veliki, kako si? Hvala na pitanju, dobro smo. Koje i vama od sveg srca želim. Bori se protiv uverenja da je dečija književnost trivijalna, podsjećajući koliko je zapravo ona ključna u vaspitanju i oblikovanju najmlađih. Neumorno obilazi najudaljenije seoske škole, čita đacima svoje pesme, pomaže biblioteke poklanjajući knjige. Njegovih 10 ljutih gusara, Baba Roga, Lenji Vuk, Beli slon i Crni telefon obeležili su detinjstvo generacija i generacija čitalaca. Usta su mu snažna, duša mu je drumska, obećanja lažna, a čud mu je šumska. Kad je srećan leži, kad je ljud on reži, ka zverstvima teži, kad ga vidiš beži. Veliki dečak koji nije pristajao da odraste. Tako ga je opisao jednom Momo Kapor. Verovatno je u tom nepristajanju tajna njegovog uspeha, neverovatne maštovitosti i kreativnosti. Teži da decu uči da budu hrabrija i radoznalija, a kako ih razume i vidi, najbolje otkrivaju stihovi. Dete, treba da posmatraš, ali mu nemoj na put stati. Što ga pre čovekom smatraš, preće čovek i postati. Pozdravite Ljubivoja Ršumovića. Dobro veče. Dobro veče. Prihvatio sam ponudu da večeras pred vama i pred televizijskim gledaocima nacrtam, ispričam svoj autoportret. Ali vi morate biti saradnici u tome. Morate mi pomoći. Ja sam, videli smo iz ovog filma, igrao razne uloge. Bio sam novinar, bio sam direktor pozorišta, bio sam karatista. I da ne pričam dalje, u svakom slučaju ova uloga mi liči pomalo na optuženičku stolicu. Ja ću sad sesti, a vi izvolite, pitajte me, ali samo ono što ne znate već o meni. Toliko sam ja ispričao novinarima, izlazio uvek u susret da im kažem sve o sebi, da mi se činilo da više nema ništa što je tajnovito, ali možda vi znate nešto što bi trebalo da bude tajnovito i što bi trebalo još da se zna, da se upotpuni taj moj autoportret. Izvolite. Meni je pripala ta čast da ti postavim prvo pitanje. Moj sin Vuk. I naravno da nas dvojica možemo da pričamo i mimo kamera i mimo svega, ali mi se dopada ova prilika da ovako pred televizijskim gledaocima i pred publikom ovde da ti postavim jedno pitanje.
iskoristit ću priliku da ti postavim nešto što me dosta dugo muči, da ne kažem skoro ceo život. Konkretno, znači, evo, sad smo čuli stihove pesme Vuče, Vuče, Bubo Lenja. Nekako kroz ceo moj život me prati to da stalno ljudi to pominju, jesi ti ta Buba Lenja, i stalno se to nešto provlači, a i sam znaš da su me i Branko i Miki stalno zezali. I sad bih voleo javno da kažeš da li je ta pesma namenjena meni i kad je napisana? Ta pesma je napisana jedno 15 godina pre nego što se ti rodio. Ti si možda bio neka iskra svetla, iskra suzica u maminom oku još. Još te nije bilo. Naravno, ja mogu da pričam otkud toliko vukova uopšte u mojoj poeziji. Imam nekoliko pesama, čini mi se vekovima, Vuk s ovcom nešto ima. Pa onda bio jednom jedan vuk i bio je zbilja dobar i tako dalje. Vukovi su moji, ja bih rekao, drugari iz detinjstva. Evo i moj brat Milivoje je u publici, posvedočit će. Nama su roditelji govorili kad idemo u školu, zimi pogotovo, može vam se dogoditi da sretnete vuka na prtini. Ako je sam, nemojte se plašiti, idite pravo, on će se skloniti. Ali ako je u čoporu, ako ih je više, onda gledajte da pobegnete na neko drvo. Dakle, vuk kao tema, vuk kao obsesija, ja nisam sasvim do kraja bio svestan toga, ali to je to. Dakle, oslobađam te patnje. Evo, sad javnost zna da nisi ti taj vuk. Ljubivoja Ršumovića sam upoznao dok sam bio mlad novinar TV Revije, a on pripravnik za legendu u RTS-u, u dečjoj redakciji. Ali nas je spojila, mene Moravce i njega Highlandera sa Zlatibora, spojila ljubav prema šahu. Onda on, kad je bio upravnik pozorišta Boško Buha, svakog četvrtka se dolazilo kod njega na turnire brzopotezne šahovske. Tu su dolazili pisci, glumci, karikaturisti. To su čuveni bili, taj se klub zvao R, Ršum. Ta ljubav je toliko da je to prelazi u strast, da ne kažem u drogu. Krizirali smo kad nema šaha. Jedan put je upriličio Ršum da igramo protiv seljaka iz Meljaka. Satiričari, i to su plakatirali, satiričari protiv seljaka iz Meljaka. Tamo smo doživjeli dva iznenađenja. Prvo, prijatno, seljaci su spremili jagnje pečeno, a drugo, neprijatno, odrali su nas rezultatom. Naš čuvene cugeraše, Ršumova ljubav prema šahu, ja je zovem pasija po Ljubivoju, je tolika da, evo, mogu da budem slobodan, ako se on slaže, da ga predložim za počasnog predsjednika Šahovskog saveza Srbije. Da li se slažeš? Slažeš se, dobro je. Da. To je, uvijek me predlažu da budem počasni negde, jer ta počast se naravno ne plaća i onda to nekako dođe lakašno. Naravno, šah je vremenom postao jedna vrsta mog pogleda na svet. Kao što je i karate, a pogotovo jedan princip iz karatea, sportski princip, diai na japanskom, ili pravovremenost akcije, prevedeno prilično tačno. Mnogo puta mi je pomogao u nekim situacijama, recimo kad sam bio direktor pozorišta, da nešto reši. Mnogo puta u samom šahu, u samoj partiji, pravovremenost akcije. Moj brat Milivoje se sprema da pita, a najgore je kad porodica počne da preslišava. Da, da. 60. godine kad sam došao u Beograd da upišem fakultet, sačekao si me pred hotelom Balkan u Užičkoj ambasadi. Otišli smo kod tebe u stan i razgovarali o tome šta da ja upišem. Ja sam došao s namjerom da upišem književnost,
a ti si me savjetovao da upišem nešto drugo. Čista ljubomora. Milivoje, moj brat je pisao mnogo bolje pesme nego ja u vreme, naše gimnazijsko vreme u Užicu. Čak je i objavljivao, gde sam ja objavljivao. Ja čuvam te njegove pesme. Ne verujem da ih on ima, jer je na... ima jednu, kaže, ja čuvam sve. Dakle, mnogo bolje pesme nego što su bile moje pesme. Ali, valjda sam ja procenio, a već sam bio upisao književnost, da bi bilo mnogo da budu dva pesnika, pa čak i dva profesora književnosti u jednoj porodici, pa... Ajde, savjetovao sam nešto praktično. Naši roditelji su bili relativno siromašni, naravno, neće moći možda da izdržavaju dva studenta i tako dalje. Pokazalo se to tačnim. Milivoje je vrlo brzo dobio stipendiju, čini mi se, Sevojna, Valjavnice Bakra iz Sevojna, za studije tehnologije. Ti si obojene metale, baš inženjer. Dakle, savjet je bio dobar i po mene i po tebe. Ršum nije bio samo fantastičan pisac, uz koga smo svi odrastali uz njegove pesme. On je bio i odličan upravnik. Za vreme njegove diktature od nekih 16 godina, u kojoj sam imao sreću da učestvujem, on je napravio nekoliko hitova koji su igrani preko 200-300 puta u pozorištu Boško Buha. Neki se igraju i dan danas. Imali smo tu sreću da smo imali živog pisca koji je uvijek mogao da dopiše neki tekst da nam pomogne. On je, pored toga što je bio upravnik, što je bio pisac, bio nama i neka vrsta i roditelja, i staratelja, i savjetnika. Mnoštvo mladih glumaca koje je tada došlo u pozorište Boško Buha zajedno sa njim, uvek je imalo nešto da ga pita. Mene je čak savjetovao i oko braka, i oko dece. Bilo je varijanti, Nenade, šta se čeka s tom decom, jel treba neka pomoć? I onda smo mi rekli da ne možemo baš da se skućimo, čekamo stan, kao dok vi to budete sačekali, proći će vreme, nego vi prvo krenite s decom pa će sve to ostalo da dođe. I tako se naravno i desilo. I imam jedno pitanje za kraj, a to je, kada je Ljubivoje Ršumović odlučio da se bavi baš pisanjem za decu? Koji je to trenutak, koja je to kafana, mesto gde se desilo to da on kaže pa mogao bih da pišem za decu i ko je kriv za to? Odgovor na pitanje, dobro je rekao, intuitivno, koja je to kafana? Ta kafana se zove Majestic. Ja sam došao iz Užica sa nekoliko svezaka gotovih rukopisa za knjige pesama. Jednog dana poneo sam jedan rukopis da dam Stevi Rajičkoviću. Kažu, Steva sedi u bašti Majestika, pije kafu, odnesi mu tamo. Odnesem rukopis, sedi sa njim jedan glavat čovek, pročelav, namršten, piju nešto. Upoznam se ja sa Stevom, Stevu sam znao sa fotografije, naravno, i kažem ko sam i tako dalje. Stavim taj rukopis ovako. Steva kaže da sedi mladić u kafu da popijemo piće, jesi li za nešto jače, jesi li... A ovaj čovjek uzme i gleda taj rukopis i u jednom trenutku kaže da li biste vi hteli, mladi čovječe, da mi ovo date da ja emitujem na radio Beogradu? A ja kažem u kojoj emisiji? Pa kaže u jednoj emisiji za decu. Ja kažem, ne pišem za decu. Ne znate vi za koga pišete. A Steva Rajičković kaže, pa dobro ti kaže čovjek, pazi, to je kaže Duško Radović, kaže. Pisat za decu. On je, ako ti on to kaže, da moraš da mu veruješ. Pored toga, on će da ti tamo odredi neki, Dušane, pazi, da ne bude to neka sića, neki honorar, pa ćeš svakog četvrtka na blagajni u Makedonskoj 21 da dobiješ neki džeparac. Ti si student, valjaće. Tako to i bude. Svakog četvrtka džeparac u Makedonskoj 21, svakog četvrtka nova narudžbina da se još nešto napiše za emisiju Veseli utorak, za Dobro jutro, deco. I tada su, moram reći, nastale
ove najpopularnije pesme, kao što je Miš je dobio gripa, je sve u džip, ili ne znam, Vuča, Vuča, Bubolenje, mislim, to je malo kasnije bilo, kad sam već bio na televiziji, ali išli smo u Afriku da sadimo papriku i tako dalje. Koji je najgori posao koji ste radili? Teško pitanje. Zamalo, zamalo ne rekoh, to je rad sa glumcima u pozorištu, Boško Buha. Ali neću da demantujem Nešu i uopšte bila bi to u stvari šala više nego pravo pitanje. Možda je to suviše izlaganja javnosti, upravo toj nekoj potrebi da svakom novinaru izađem u susret, da pristanem na razgovor, a ne pitam za koje novine, za koga i zašto uopšte razgovara čovjek sa mnom. A otkud to? Ja sam bio novinar. Ja sam bio novinar radio televizije i išao i molio poznate ili ljude koji su nešto uradili i tako dalje, molio ih za razgovor. Znam kako sam se osjećao kad me neko odbije, kad me onako otpiše i odbaci. I otuda moja ta želja da udovoljim svima. A to mi se svetilo. Jer ti novinari su umeli da to zloupotrebe. Ja se nadam da Ljube prepoznaje kadar gde se nalazimo. To je naša kafana Pećinar. Da ga podsjetim, 24.2008. godine smo otvarali ovaj objekat, lepo smo se družili. Bio je sa ekipicom za ovim stolom i ovo smo mi nazvali Ršmovo ćoš. Od tada Ljube redovno dolazi porodično ovde, lepo se družimo, ali da li stižu godine nešto, jeste i Ljube proredio malo te njegove dolaske. Pre 15-ak dana smo pričali da nastavimo jedan ozbiljniji poslić u okviru njegove porodične kuće, da napravimo jedno lepo mesto, jedno lepo gnjezdo gdje bi ta naša djeca sa Zlatibora koja dolaze iz Beograda na Zlatibor u školu prirode sve na vreme došla gore da se drže časovi poezije. A to bi ga još više vezalo za Ljubiš, to bi ga još više podmladilo. Ako nama Ljube bude češće dolaze u Ljubiš, ovo selo zbilja može da ima perspektivu. Ja se nadam, hvala Bogu, trojicu sinova ima, toliko unučad ima. Ako mi napravimo tu priču sa Ljubišom, što smo se dogovarali, maštali i pričali, i njegova će porodica dolaziti u Ljubiš. I mnoga, mnoga druga deca će dolaziti u Ljubiš, a ipak deca su sve. Boban Pećinar je inače unuk Miladina Pećinara, akademika, čuvenog inženjera, kako se to kaže, hidrologije, jel'i? Hidrologije. On je statiku radio za sve jugoslovenske hidrocentrale, od onih Vrla 1, Vrla 2, dole negde na jugu Srbije, do Đerdapa. Statiku. Jedini akademik iz Ljubiša. Ja imam nameru, imam planove da u Ljubišu, dakle ova kuća koju ste vidjeli pokrivena šindrom, to ja sad radim. To će biti jedna vrsta upravne zgrade, u stvari jednog centra koji će se baviti fenomenima i tajnama detinjstva. To je moja ideja, naravno. Da svu decu koja su darovita, koja su nadarena, koja žele da pišu prozu, poeziju i pobeđuju na konkursima, na festivalima kojih ima desetak u Republici Srpskoj i u Srbiji, da dolaze u Ljubiš na 10 dana, na 20 dana, gdje ćemo ih sačekivati moje kolege i pedagozi i psiholozi i naravno i pesnici, profesori i tako dalje na nekom usavršavanju. Imam ja pitanje. Koja je najvažnija stvar u životu koju ste naučili? Ono što sam naučio sam u detinjstvu. Ono što je odredilo zapravo na neki način i moj put i moje profesionalno opredeljenje i tako dalje.
Mislim da je najveći moj uspeh što sam uspeo da imam porodicu jednu široku, veliku, radosnu. E pa Ljube, juče sam ti bila u Ljubišu. Preko Zlatibora ovaca nema, a u Ljubišu su procvetale šljive, pa to sve izgleda kao da su bele pakulje popadale po čitavom Ljubišu. A ja tako idem i razmišljam, Bože, ni manjeg sela, ni većih genija koji su se rodili u Ljubišu. Za sad vas trojica, ti kao meni najdraži jer te poznajem, pa onda akademik Pećinar koji je rešio svu vodu u Jugoslaviji, pa onda Krsta Smiljanić, komandant Drinske divizije. Eto, a nikakvog, tako reći, obeležja nema da tako malo mesto ima tako značajne ljude. Biće, Boso, obeležit ćemo sve, nema problema. Ršume, ti ja se dugo znamo i družimo, pa ja mnogo znam o tebi, naravno, i ti o meni, ali ipak imam jedno pitanje. Ti si želao da budeš učitelj. I onda si otišao u Užice i u učiteljskoj školi polagao si prijem. Ali nisu te primili. Zašto? Nisu me primili jer nisam znao da otpevam do re mi fa sola si. Sola si koje mi je profa fino svirao. I kaže, pevaj. Ja kažem, ne znam reči. Kaže on, dobro, ajde, beži. Tako sam ja dobio kompleks nemanja sluha. A Milja kaže, kako bre nemaš sluha, kad si mi dao onu pesmu, išli smo u Afriku, kaže, ja sam čitajući već odmah počeo da pevam. Pa ja to ne bi moglo da nemaš, u stvari si ti komponovao pesmu. Dobro, povratio si mi malo veru u sebe samoga, znaš. Evo kako je počela u stvari naša avantura. Ršum je zvao naše roditelje i rekao je da bi voleo da u emisiji Fori Fazoni glumimo Jana i ja. I bez obzira na to što su se naši roditelji protivili tome, jer su smatrali da ne možemo da izdržimo snimanje do kraja, on je bio jedini koji je verovao u nas i koji je insistirao da to budemo nas dve. I zato vam hvala na tome što ste verovali i što ste nam dopustili da budemo deo ekipe Fori Fazoni. Da, bilo je tu mnogo epizoda i serijala. Mi smo bile male, tako da se u stvari i ne sećamo svega toga, ali znamo da smo zaista uživale. Tu je bilo snimanje na Kopaoniku, Zlatiboru, Novi Sad, Beograd, Vrnjačka banja, Budva i stvarno smo se divno provele. I tu je bilo divnih momenata i anegdota. Tek sad vidimo u stvari koliko smo porasli iz serijala u serijal i u stvari koliko smo sazrele i koliko su nam Fori Fazoni u stvari pomogli. Tri? Četiri, sad. Dragi Čika Ršume, želimo vam još mnogo Fora i Fazona. Ljube vaš vase, sestre slatke. Dobro su ispale kojim je bio reditelj u jednom trenutku. Dobre su devojke, naravno. Nisu se uobrazile, kako da kažem. To su zapravo dve osobe, moram da priznam. Uvek dve osobe. Jedna ženska, jedna muška. Dakle, majka Milesa, otac Mihajlo. To je prvi prag, rekao bih. Drugi prag, učiteljica Milica Vođević i Duško Radović. Znači, ovi su me rodili kao ljudsko biće, a Milica i Duško su me rodili kao pesnika. Jer je Milica bila zaista fantastična, prepoznala u stvari u meni nekoga ko je toliko zaluđen pisanjem da ništa drugo u stvari i ne zna da radi. I onda je poslala te moje pesme neke u Beograd. Ja sam dobio nagradu za to, olovku sa gumicom, najdražu nagradu u životu. Grafitna olovka sa gumicom u vreme. Znači, 1950. godine, kad u Jugoslaviji nismo ni znali da to postoji.
Bio sam na radnoj akciji u Pelagoni. Bilo je to, znači, 56. godine. Regulisali smo Crnu reku. Užička brigada je bila i Beogradska Vera Blagojević i Štipska brigada jedna. I ja sam upoznao Nevenku, veliku jednu devojčicu iz Štipske brigade. I tako, malo smo se držali za ruke. I naravno, ja sam njoj pričao o Zlatiboru, ona meni o Štipu. I nju je fasciniralo to što mi imamo dva konja, recimo. Volela je, pa sam ja rekao, moj konj je Cvetko, a Milivojeva je Cura. Ko bilo? I tako sam ja malo se ja pravio važnim. Da je ona poželjela, naravno, kad smo se rastali, dopisivali smo se i ona me u pismu pita, ne pita, nego me izveštava, da je ona ubedila svoje roditelje, koji su lekari, da ona dođe u Ljubiš, da me obiđe, da vidi konje, da vidi naš, to gde živimo, da vidi tu pećinu dole, da vidi... I naravno, ja se obradujem tome. Majka odmah pristane da ona dođe. Bila kod nas baba Jovanka, majčina majka. I ona u jednom trenutku pita, Ljube, dijete, jesi ti to rešio da se ženiš? Rekao, nisam, bre, majka smo im izvali. Nisam majka, nego to mi drugarica sa radne akcije. Hoće da dođe da me vidi. E, nemoj, kumim te Bogom. Pa se prekrstio. Nemoj dovoditi djevicu u kuću ako nemaš nameru da je oženiš. Naravno, ja nisam mogao preko te babine zakletve da pređem, nego napišem Nevenki da ne dolazi. Ne znam sad više ni šta sam napisao. Savest me grize od tada. I izvinjavam još sad javno. Nevenče, ako me slušaš, izvini. Kriva je baba Jovanka. Na slobodnoj teritoriji ima više lepih, zanimljivih, tajnih ili, kako sad moderno kažu, kultnih mesta. Jedno od takvih mesta je ovo gde sad sedim. Tura se zove Sedi da popričamo. Dva hrastova panja. Na jednom panju sedim ja, na drugome sedi moj zamišljeni sagovornik. Ponekad slušam Slavuje, naravno, naročito rano ujutru, i onda pokušavam da razgovaram sa njima, pokušavam da čujem i da razumem šta i o čemu oni govore. Najčešće su to neki ljubavni razgovori koji odgovaraju i ovom ambijentu u krajnjoj liniji. Ali mnogo češće, kad imam neku muku ja sam, kad imam neko pitanje na koje nemam odgovor, onda na ovaj zamišljeni tron stavim Duška Radovića ili postavim moju učiteljicu Milicu i onda ih pitam. Da bih prizvao sagovornika, uvek moram imati neki mitološki razlog. Leska, ova iza mene, je mitološka biljka, u nju grom ne udara, pod njom živi kućna zmija, ali pošto sad nije vreme da leska cveta, a maslačak koji je juče bio žut, a danas izgleda ovako, zar nije on zapravo mitološki razlog da ja prizovem svog sagovornika? Recimo, nek to bude moj otac. I sad on mi kaže, šta je ovo, dijete? U novinama svim tvoje slike, na televiziji svaki čas ti. Zar ti nisam rekao da ne štrčiš? Da kod nas vlada takav običaj da ko štrči skraćuju ga za glavu. Ja naravno ćutim, slušam oca. Nemam odgovora na takva njegova
na takva njegova pitanja. Ja sam Božidar Mandić, idem na razgovor sa Ljubivojem Ršumovićem. Pokušat ću da ga malo opovrgnem. Gde si, oče, stari majstore? Izvoli. Drago mi je da smo zajedno, mada smo često i na panjevima, u šumi. Da. Dugo godina smo prijatelji i možda odmah jedno pitanje. Dobro. Puno si napisao. Pisao si u Rimi. I ponekad se pitam, a i opšte to su razgovori naši, puno te sledilo, puno epigona, da se nekad nisi umorio te Rime. A mogao bi, recimo, u slobodnom stihu da pišem, pa bi time bio slobodniji. Pa ima mnogo i ovih koji pišu u slobodnom stihu. Ja, naravno, razumem tvoju brigu o mome rimovanju. Duško Radović je u jednom trenutku također rekao da mu se zgadilo rimovanje. Međutim, u odbranu Rime ja imam čitav esej. Prvo, rima je jedan od važnih elemenata pesme, dakle poezije. I jedan praktičan, vrlo praktičan razlog. Deca u školi lakše nauče pesmu, recimo, koja je rimovana, nego onu koja je u slobodnom stihu. Da bi ti našao rimu za prvi stih, ti moraš da prelistaš u glavi mnogo smisla. Da nađeš reč koja ima smisao. Prvo, koja može da se veže za onaj prvi stih. Drugo, koja može da ti posluži da ti nastaviš pesmu. Jer pesma mora da ima dramaturgiju, kao svako delo. Evo, spomenu si Čika Duška, na neki način prijatelj, skoro otac i otac mnogim pesnicima za decu, ali ti nisi nastavio njegovu estetiku. Nisam, zato što je Duško bio druga jedna... On je drugačiji emotivni, a i rekao bih moralni sklop. On je bio na svog oca Uglješu, pedantan, disciplinovan, neverovatno odgovoran. Ja bih to nazvao odgovornošću. Ja verujem da je on posezao za igrom, rečima i zovim samo da bi pobegao iz te discipline da bi napravio neki incident. Da, da, on je incident, mislim, da. A kao i ti, u odnosu na Duška. Za razliku od mene. Da, da. Meni je igra, kako bih rekao, ja i dan danas kad hoću da se igram, ja uzmem olovku i papir, pa pišem. Zato što sam ja počeo tako. E sad, uvijek sam se pitao da li on stvarno nije sujetan ili dobro prikriva da je sujetan. Možda je ovo drugo. Možda je ovo drugo. Umeće. Nema stvaraoca koji nije sujetan, da se razumemo. Ja verujem da stvaralac koji nije sujetan ne može da stvori ništa. Sad možda se ja mešam u neku Božiju nadležnost, jer Bog deli i talente, pa i sujete u krajnjoj liniji. Ali ja priznajem da sam sujetan. Recimo, pomenuo si Duška kao učitelja. Kad sam objavio prvu knjigu, Ma šta mi reče? Naravno, knjiga je odmah prodata u 200.000 primjeraka, dobila sve moguće nagrade i tako dalje. A Duško kaže, Brkadžio, tako me on zvao. Brkadžio, druga knjiga mora da bude ili ovakva ili bolja od ove. I 3-4 godine ja nisam objavljivao knjigu, dok nisam napisao još nam samo Ale Fale. I naravno on je to pregledao i rekao, može, ovo objavi se. Da li ima neki resor da ti pišeš neke tragične tekstove, viđenja i... A da ne objavljuješ? A da ne objavljuješ možda, da. Naravno, to su dnevnici moji koji... Gnevnici? Pa da. Gnevnici. Gnevnici, gnevne pesme. Pa da. Da, da, odlično. Kad me natra, kad me stegne, onda to...
zapisujem u te sveske. Ja i ti se borimo dosta za prirodu, idemo čistimo ulice po gradovima, jer si nezadovoljan kad vidiš ovakvo zagađenje, skoro smo gologiju jednu. Ali pazi, Boško, spakovati to u nešto što će se zvati umetničko delo, to je sad i problem, i proces, i obaveza. Kako stvarnost, makoliko da je ona gruba, opora, nesimpatična i tako dalje, kako je upakovati u nešto što je umetničko delo? Jednom su Ivu Andrića pitali da li ste napravili neku veliku grešku. Rekao je da, napravio sam. Žao me što nisam pisao pod pseudonimom. Da li si ti napravio neku veliku grešku u životu? Ima se vremena još i... Jesam, napravio sam Da li je velika, ne znam. Objavio sam jedan roman pod pseudonimom. Kad si već pomenuo. Da, sad i ja ga znam. I znaš ga. Da. Nekima se dopada, mojoj porodici se ne sviđa. Svi su čitali i rekli, nemoj slučajno ovo pod svojim imenom da objavim. U svakom slučaju, hvala ti. Možda pesma Ovca i Vuk, o kome se dosta i govori oko tebe. Mislim da si ti čovjek pomiriteljstva. I upravo to je jedan nagon za spajanje usločeno onog blata sa Zlatibora i svetskih putovanja, jednog modernog refleksa, pogotovo u dečije poeziji i poštovanja tradicije. Tako da, eto, hvala ti što si tu pesmu napisao, a čini mi se da se ona završava, jel? Ne razumem te odnose. Ni zašto se ne podnose. I zašto se ne podnose. Da, Raša Popov je tu pesmu proglasio satiričnom pesmom i čak u svoju antologiju satirične poezije stavio je na čelo. Hvala ti što postojiš i puno smo provodili zajedno vremena. Hvala, da još dugo traješ. Meni ovih dana uši zvone i uši otpadaju. Pišem nove songove za novu seriju Fazone i Fore. I sa velikim zadovoljstvom i sa jedinstvenom emocijom najavljujem muzički Fazoni i Fore band iz Novog Sada i šefa benda Mička Vrneševića. Čuješ huk, ruši kuće, puca crep. Čovek je čovekovu, riba ribi grize rep. Najlepše je biti dete, biti kuća nadahnuća. Ribe lete iznad kuće, ma da li je to moguće? Deca ukra sveta, dok ih ima, dok se roje, dok se tiče, dok nam cveta, rukovina se boje. Život cveta, nema druge, nema straha, bele kuge. Ko nas ne zna, znaće, čuće, ma da li je to moguće? Panika, gužva zbrka, u džungli se digla frka. Slonovi se besni bune i ljute se na majmune. Nemirni su noću danju, dosađuju na spavanju. Ne prestaju da se deru, prevršila Dara meru. Majmuni na tumburu i dalje rade fiskulturu. Celog dana samo stanu da uperu po bananu. Na slonove stalno viču, teraju ih da se miču. Samo leže, samo žderu, prevršila Dara meru. Dara, Dara.
Moj izbor za večerašnju emisiju pao je na mog unuka Aleksu. Aleksa, molim te da mi se pridružiš. Da porazgovaram. Ja. Mi te pojili i hranili da budeš košarkaš, a ti... A ja... dobro, bio si jedno vreme. Pa jedno vreme sam trenirao i mislio sam da je to moj put, ali ispostavilo se da nije. A kako sam si odlučio ili te nagovorio stric da se zainteresuješ za dramaturgiju, za novinarstvo? Pa ja dosta dugo nisam bio siguran čime želim da se bavim, ali u jednom trenutku, kad nisam bio siguran, prišao sam Vuku i pitao ga, ne znam šta da radim sve, i on mi je rekao da tu svoju maštu na nešto kanališ. I ja sam je kanalisao na papir. Prevodiš, dramatizuješ, da. Pa to je pravi put u stvari. Da. Važno je raditi, a... Meni je bitno da ja to volim da radim i da mi je zabavno, da se zabavljam dok to radim. Jer ako bi radio nešto gde se ne zabavljam, koji je smisao? Kakvi su ti planovi, recimo, za letos? Mislio sam da odem u vikendicu i da pišem. Malo da... Tačnije, nisu radni, loše sam se izrazio. Ne, dobro sam se izrazio. Dobro sam se izrazio zato što ja imam neke planove, ali vrlo radne. Aha. Upravo za vikendicu treba mi fizička radna snaga. E, pa tu sam uvek za to. Nemoj da... tu sam uvek da pomognem i jedva čekam da odemo na Zlatibor da završimo kuću. E, bravo. Evo ruka. Dobro, imam jednog saveznika... Jednog saveznika u porodici sa pruženom rukom. Pa da. Kako da osvojim ove druge? To ću ja da sredim. Čime se trenutno bavim? Pa, ovih dana počeo sam i moram završiti do kraja maja 15 epizoda scenarija, dakle, za seriju Fazoni i fore. Naravno, paralelno sa tim, ja radim, imam obavezu da završim jednu knjigu, jedan roman za decu pod naslovom Šunkula u škripcu. I naravno, čeka me još jedna velika obaveza. I to je dobro. Dok imam obaveza da pišem, čini mi se dotle ću normalno živeti. Jedna starozavetna priča me još kao studenta književnosti zaokupila, a to je Pjesma nad pjesmama. Pisao sam seminarski rad i naravno dobio desetku, a u stvari sam napisao dramu koju sad želim da ponovo završim pod naslovom Pelikan u pustinji o jednoj, rekao bih, zabranjenoj ljubavi cara Solomona. Eto, milo mi je bilo da smo se danas družili. Čuli ste sad i ovo iz moje radionice. Bili ste sjajni na momente nezaboravni. Hvala vam. Pomogli ste mi da izdržim na ovoj optuženičkoj klupi ovih sat vremena. Hvala vam.